Slušaj, Faruk, dođu vamo. Gledaj me u oči. Ne bojim te se, Faruk, i nije me strah od tebe. I nemoj više nikad da bi tražio da ti kupim koktu. Nema više kokte, Faruk, nema! Kakva kokta? Šta kakva kokta? Znaš ti dobro kakva kokta? Nema kokte! Joj, Čombe, stvarno si glup ko noga.